Skupio sam. Skupio sam. To evo ga, Johnny, pazi. Evo ga, evo ga. Ja, vi ste, vi ste. Moji tvornjevi. Ajde, prvo ti pa ti, a ti možeš ponovno. Ja sam, da. Šta treba da se kaže posle ovoga, ne znam šta. Čampioni. Bukvalno. Superliga, Superliga. Ne znam šta više da kažem. Mislim da, da je ovo bilo dovoljno. Jel ovo pirotska publika? Ovaj rezultat je bio dovoljan. Jesi upoznao pirotsku publiku? Jes. Johnny, to je to? To je to, upoznaju sve. Kažim, to je to. Nikole, nisam te pitao za pirotsku publiku. Zadovoljan, prezadovoljan. Hvala, hvala svima. Bez energije, bez energije. Idemo dalje. Ima kož da doda.